Zdravo svima, dobrodošli na moj kanal, dobrodošli u novi video. Malo sam se bavio stvarima o kojima sam često slušao, ali malo ko je znao da mi kaže išta konkretno. Urbane legende. Stvari o kojima svi pričaju da ih je neko uradio i dobio šokantan rezultat. A u stvari, niko ne zna nekoga da je stvarno pokušao. Sve je to samo priča koja se prenosi od usta do usta. Danas pričamo o paštetu džigerice u Coca-Coli. Priču znate. Stavimo parče pileće džigerice u čašu Coca-Cole, ostavimo preko noći i do ujutro će skroz da se rastvori i potpuno će nestati. Navodno, neko je to uradio i stvarno se desilo, džigerica se do ujutro rastvorila, što je dokaz koliko je Coca-Cola otrovna, štetna i opasna. Rešio sam da se pozabavim time i proverim da li ova narodna umotvorina ima veze sa mozgom. Ili je priča za decu kad hoćemo da ih ubedimo da piju manje soka. Nešto poput babaroge, karakondžule, zle maćehe, jetija. Pa, da vidimo. Spreman sam da započnem eksperiment. 8 čaša istih i 2 različite. Coca-Cola, soda, energy, mleko, voda, pivo. Džigerica sveža, termički obrađena. Sipam tečnosti redom u čaše. Sve što može je sveže, tek kupljeno i raspakovano specijalno za ovu priliku. Nemam laboratoriju za eksperimente, ali potrudit ću se koliko mogu. Ubacujem komadiće u čaše sa tečnostima gde će da stoje najmanje 24 sata. Komadići su iz istog pakovanja, tako da računam da su uslovi manje više ujednačeni. Sve ovo ću lepo i da obeležim, napisat ću šta je u kojoj čaši. Nisam baš sasvim siguran da ću sutra znati tačno šta je šta. Neki tečnosti su slične i mislim da nije baš najbolja ideja da utvrđujem po ukusu koja je koja. – 17 časova i 7 minuta. Eksperiment je počeo, vidimo se sutra. Dobro jutro, ili dobar dan, skoro je podne. Da vidimo šta se tu dešava. Uzorci su tu, vidi se šta je u čašama, nije se mnogo promenilo, osim što je džigerica ispustila iz sebe krv, odnosno eritrocite, tako da je pobledela. Neki tečnosti su se blago zamutile, ali ništa se ne raspada. Kada pogledam na svetlu, vidim da je ovaj uzorac u Coca-Coli i dalje tu, ne znam u kakvom je stanju, ali posle 19 sati stanja u Coca-Coli nije se dezintegrisao. Vraćam se malo kasnije. 3 popodne, prošao je 21 sat, vide se promene, ali ne vidim da li se nešto dezintegrisao. Ovo je tu. Ovog puta proverit ću, tu je i ovaj što je termički obrađen. Sad je prošlo 21 sat od početka, imam još neke obaveze, tako će to tamo da prođe više od 24 sata i mislim da ćemo tada imati prave rezultate kada uradimo završno testiranje. 20:30 časova, noć. Prošlo je više od 24 sata od početka eksperimenta. Sve je tu, a šta se desilo, sad ćemo da proverimo. Da li je istina ono što se priča ili su to čiste gluposti. Šerpica za tečnost, posuda za odlaganje, kašičica, cediljka, sve je tu. Prvo,
rakija. U različitim čašama su dva posebna uzorka, mogu da kažem kontrolna ili prosto ako neko dovodi u pitanje sam eksperiment. Pre svega nisam nigde jasno pronašao da li su u eksperimentu radi o živoj džigerici ili termički obrađenoj. Tako da su ove posljednje dve čaše, gdje piše voda 2 i Coca-Cola 2, uzorci koji su termički obrađena džigerica. Ću vidjeti šta se i sa njima dešava. Prvo ćemo pogledati vodu. Uzorak je tu. To se odmah vidi jer voda se providi. Ne raspada se, veoma je kompaktan. I kao što vidimo, ovaj uzorak je gotovo neizmenjen. Znači, ostala su još dva uzorka. I oba uzorka su Coca-Cola. Kao što sam rekao, prvi uzorak je živa džigerica, uzorak obeležen sa 2 je termički obrađen. Ako kažemo da kada džigericu ubaciš u Coca-Colu i ostaviš je preko noći, sutra dan je nećeš videti, to je tačno, ne vidi se. Ali najviše se ne vidi zbog toga što je Coca-Cola tamna sama po sebi, a od džigerice još više potamni i prilično je neprovidna. Ipak kada dobro osvetlimo čašu, vidimo da tu ima nečega. Promešamo, već osjećam pod kaščicom da... I posle više od 24 sata provedenih u Coca-Coli, živa džigerica je tu. Nije se raspala, nije se dezintegrisala. Isto je se desilo što i u svim ostalim uzorcima u drugim tečnostima. Dakle, uzmete živu piletu džigericu, stavite u Coca-Colu, ostavite je prenoći i desit će se ništa. Isto kao da ste ostavili i u vodu. Tu je i poslednji primerak, termički obrađena džigerica. Tu iskreno ne očekujem neku promenu. I evo, malo je drugačija jer termički obrađena, drugačije premenjala boju, ali tu je, cela je, tvrda je, ne raspada se. Sve u svemu, to je to. To je to, eksperiment je završen. 8 različitih tečnosti, dodatna provera i sa svim komadićima džigerice desilo se manje više isto. Termički obrađeni komadi nisu se promenili gotovo nikako. Živa džigerica je ispustila iz sebe krv i malo pobledela. Uzorak koji je bio potopljen u Coca-Colu imao je promjer identičan kao uzorci u većini tečnosti. U pivu, u energy drinku, u kafi. Malo je drugačije izgledao ono iz mleka, ali to je normalno, pošto mleko ima dosta masnoće u sebi. Sve u svemu, eksperiment džigerica u Coca-Coli završen. Zaključak, tvrdnja da se sa džigericom potopljenu Coca-Colu dešava nešto posebno, nije tačno. Pretpostavljam će nekome pasti na pamet još nešto, zašto nisi ovo, ono, ovako, onako. Iskreno, imao sam spremljeno i vino, ali ostalo sa strane, prosto sam zaboravio, mada mislim da se rezultat ne bi nikako razlikao od onog sa pivom i sa vodom. Koristio sam običnu Coca-Colu kupljenu u prodavnici i sve ostale tečnosti su bile obične. Ništa light, ništa specijalno posebno. Sobna temperatura, fabrički zapakovano, otvoreno neposredno pre eksperimenta. Šta god smo pričali da ima u Coca-Coli, a da je posebno opasno, očigledno je da nema. Naravno, isto ovu priču sam čuo i za zub, ali prvo, zaista ne znam gde bih pronašao zube za eksperiment, a drugo, mislim da tek tu ne bi bilo razlike za 24 sata. Ne znam šta bi bilo za mesec dana, ne znam ni šta bi bilo da isprobamo sve sa različitim Coca-Colama, ono, nemačka, američka, mađarska, naša, grčka, nemam pojma. Znam da nekada ranije, dok sam je pio više i češće i dok je dolazila sa svih strana, da je razlika između proizvođača bila baš primetna. Mada, ipak sumnjam da bi se desilo nešto drugačije. Na kraju Coca-Cola
to je samo jedan gazirani sok i to ne znači da je dobar. Ima puno šećera u sebi i ne treba puno da se pije, ima puno kalorija. Mada ništa više od drugih napitaka. U stvari, većina napitaka koje uzmete u ruke ima sličnu količinu kalorija. Coca-Cola, voćni sok, pivo, energetsko piće, svi imaju tu negdje među 40 i 50 kalorija na 100 grama. Kafa gotovo da ih i nema, voda nema svakako, mleko i vino imaju negde 70-80, žestine sa puno alkohola imaju dosta, između 200 i 300, ali one se i piju u manjim količinama i svakako ne treba preterivati. Sve u svemu, eksperiment završen. Džigerica je stala 24 sata u Coca-Coli, nije bilo ništa i zaključujem da je svaka priča na tu temu u stvari izmišljotina. Bajka kojom se plaše deca. Gotovo. I to bi bilo to za sada. Like, share, subscribe, comment i hvala što ste gledali ovaj video. Pišite šta biste voljeli da gledate na ovom kanalu i o čemu bih mogao da snimam. U međuvremenu, očekujte još novih epizoda sa raznovrsnim sadržajem. Ipak je ovo svaštara.